si taj koji si došao sa mnom na spoj? Izgleda. Aha, izgleda. Pa dobro izgleda. Bi li izašla na drugi spoj sa mnom? Mislim da nema svrhe. I ustaneš i kad nema niko da te ujutro probudi i kaže, ej ljubavi, dobro jutro, je li to za tebe sloboda ili samoća? Pa evo, prešao sam zbog tebe 2 države i 3 godišnje dobre. Baš imaš seksi glas, moram priznati. Hvala. To svi kažu. A pa gle, ja bi nešto specijalno pripremio, tako da bi ti ostala zadivljujuće, očarana. Punjeno bi nešto bilo, tako da... Lopove, lopove, jedna ruka mazi, druga ruka krade. Ja za takve avanture i te gluposti nisam iskreno. Što ne, ti voliš? Da. Ubila si sve. Dobrodošli u Spojne slijepo.